vraća. Izmikne duše oko ne utraća. Slušam ja da slušaš ti, gledam ja da gledaš ti. Ne mogu ja da rešim ti, ne mogu da verujem a ne moguš ti. Moja situacija se jača od plaća. Zavrći me usta moja mala mačka. Alta nam je zemlja, tako i tačka. Ne mogu da verujem da je priča tako prosta. Prosta. Ne mogu da verujem da je priča tako prosta. Prosta. Ćao Roberte, kako si? Veliki pozdrav, hvala Bogu, dobro sam. To je jedini odgovor na sva ta pitanja kad te neko pita kako si. Ako kažeš da nisi dobro, nešto nije u redu. A da li bi mogao za ljude koji te ne znaju da se malo predstaviš kakav si bio kao klinac i kakav je bio kraj u kom si odrastao? Ja sam rođen u Vršcu, koliko se tvoj rodni grad promijenio do sada? Pa vidi, ako si rođen u Vršcu, jako je slično Vrbasu, pošto par ljudi koje me zvalo mešaju ta imena, u stvari ta dva grada. A Vrbas je super, Vrbas je jedna multietnička sredina gde sam doživeo stvarno ono što verovatno neki drugi ne, ali na sličan način. Imao sam tu komšije, prvi mi je Bosanac, Srbin, preko puta mi su mi Hrvati, sa leve strane mi je žena koja je muslimanka, mi se vodimo kao Mađari. Znaš šta, to je bogatstvo, to što nama rade da nekako nas podele u tim nekim našim mišljenjima da smo posebni, ovde se nije to desilo, ovde se desilo to da i u vreme onog glupog rata ili šta god što se dešavalo, da ne daj Bože da je neko krenuo na mog brata tu, komšiju Hrvata ili bilo šta, da bi mi prvi ovde skočili. Stvarno je bilo tako. To je tako rijetko. Pa zato što znam ljude, nisam, znaš, kad poznaješ tako ljude na taj način, onda ti nemaš frku da li je neko drugi, onda ne bi rekao ni da je on Hrvat, ni da je on Bošnjak ili šta god, ili znaš, ili Srbin ili šta god, nego čovek, da. Naravno. Drago mi je što postoji takvo mjesto. Čuo sam također u Hrvatskoj da je Istra takva. Jeste. Pa jeste, tako je. Bio sam u Puli, baš s Antonom, s porodicama smo bili i doživeo sam tako neko, sada ne pričam situaciju, pošto je duža jedna kako je odreagovala žena kad je čula da smo mi iz Beograda, u stvari ne iz Beograda nego iz Srbije. Da. Multietničke sredine su nekako bolje, jako je zeznuto, to je čak i, evo da ga spomenem, naš patrijarh Porfirije je jednom rekao, kada je otišao u Hrvatsku, kad je postao mitropolit, on je rekao, tek sad tu doživljava malo drugačije sve to, opet ljubav, opet ne neku porazličitost i lošu stvar, nego ljubav koja je u stvari takva kakva treba da bude. Nekako mi ljudi mislimo šta je ljubav. Da, wow, sjajno rečeno. Pošto se i sam dugo bavim sviranjem gitarske muzike i stvaranjem, interesuje me, kako je došlo interesovanje za rock'n'roll i djelovanje u tvom slučaju? Kako je to teklo? Je li ti prvi instrument bio gitara? Jeste, imao sam tu sreću da se otac bavio muzikom i otac je, kako se zove, nije nikad forsirao, kao što nisam ja moje klince. Bila je jedna gitara tu matora u kući, pa onda malo po malo uzmeš da je sviraš, pa ne znam nije šta. Ali sve se desi kao kod većine, ako ti neko to ne prizna, mislim da laže, da se dešava zbog toga, naravno zbog muzike da bi svirao, ali uglavnom kao mali da bi te primetile devojke. I što nije ništa loše, to posle nestane vremenom, ako se zadrži onda je nezgodno. Da, to mogu da razumijem. Znam da imaš dugu i bogatu istoriju sa dobrim bendovima. Šta nam možeš reći o periodu kada si svirao i stvarao u Katarzi? Koliko se sjećam, taj bend je itekako bio drugačiji od većine zabranjenih pušenja i imao je neke uticaje garažnog zvuka iz Sjetla, tipa Soundgarden i slično. Šta možeš da podijeliš sa mnom o tom periodu, molim? Pa taj period je jako nezgodan i to je meni napravio neke stvari koje su opet bile, pa kao i svaka, jako bitne u stvari. Sad kad bi rekao da je to najbitnije ili bitno toliko nego nešto bitnije nego nešto drugo, mislim da ne bi bio u pravu, nego možda bi bilo trenutno mišljenje. Mi smo snimali u jednom studiju kod Peđe Pejića u Novom Sadu, ja sam snimao sa jednom grupom koja se zvala u stvari sad, pošto više ne postoji Intima. I čuo sam taj bend, znači nekim pauzama ili nešto, oni su nešto snimali. To se meni naravno jako dopalo, ali ja sam više volao taj zvuk. To je bila 91. godina, koliko se sećam, ili tako nešto. Wow, rano. Tu je svirao moj jedan pokojni rođak Bojan. Posle smo i saznali da smo rođaki, pošto sam spomenuo da imam sa majčine strane dosta crnogorske krvi. Da. To smo tek kasnije saznali. Ali nažalost on je umro. A to je taj period, to je najlošiji period, ja mislim, što se tiče ljudi koji su se bavili rock'n'rollom 91. 92. godine, svi smo sklonjeni sa
svi smo sklonjeni na neki način sa scene, jer poturili su drogu ljudima u to vreme i gram heroina je koštao 10 maraka. Da. I onda su svi imali problem sa sobom, a ne sa državom ili sa već nečim. Da, sve je to dobro osmišljeno i urađeno, nažalost. Kako mi je drago što si to pomenuo. Ja bih voleo da je to slučajno bilo. Ako je osmišljeno, onda je zlo. Apsolutno, ja mislim, ne volim mnogo o politici da pričam, ali ne volim ni ja. To je, ja vjerujem da je to osmišljeno i uzelo maha i kako si sjajno si to opisao u jednoj rečenici, jednoj riječi, sklonjeni. Bukvalno. Sklonjeni, bukvalno se to desilo, ti posjeti se Rim Tuki Tuki, znaš, svih tih stvari koji su bili kao neki, i mi smo tada svirali nešto protiv rata, nisu mi ni znali šta se tačno dešava, ja sam bio klinac, znaš, tebi kad pričaju o ratu u tom vremenu, ti se sećaš tog perioda iz filmova, iz ovog, mislim, užas jedan, znaš. Da. I jebi ga to vreme ne ponovilo se. Nadam se da se sve dešava i šta god ovi svi rade što rade, da će uraditi bar to da se to ne ponovi. Slažem se u potpunosti. Da li bi nam rekao nešto malo više o stvaranju tog benda? Evo da pređemo malo na ljepšu temu. Pa vidi, za Katarzu? Da, za Katarzu. U Katarzi se desilo to, oni su već snimili tu, kako se zove, prvu ploču. Ja recimo sam potpisan kao bubnjar, ali nisam snimao bubanj, nego sam snimao neke gitare u tom trenutku. Ali posle smo nastavili nešto tu da radimo, imali smo neke koncerte i sve to, ali se dosta to brzo raspalo. Baš zbog toga svega što sam ti malo pre rekao, jebi ga, mislim da ne pričamo o tome, možda nije baš lepo. Da, jasno. Šta je po tebi kao gitaristi prioritet? Kada imate koncert, imaš svoj pedal board, svoje odgovornosti, molim te podijeli tvoj misaoni tok i proces od tonske probe pa sve do glavnog nastupa. Pa ovako, pedal board bih bio, u stvari sad bih rekao, to radije ne bih pričao, pošto sam drugačije doživljavao. Pedal board ne bi trebao da postoji, pošto gitara kad je napravljena i prvo pojačalo kad je napravljeno nije bilo pedal boardova i ljudi da bi bolje naučili da sviraju gitaru trebali bi da se bave više svega toga bez pedal boarda. Ti neki efekti i sve te stvari ti pomažu u početku. Znaš, kada već ne znaš šta hoćeš ili misliš da znaš šta hoćeš ili kako god. Ali kako vreme odmiče, samu gitaru i pojačalo nekako trebaš da doživiš kao da je deo tebe. I ono što hoćeš da kažeš emociju, da u stvari nekako pošalješ ljudima, ajde tako da kažem. Da. Znaš, ima sve smisla, sve zavisi šta hoćeš i kako hoćeš. Prava stvar je to na neki način... Pre neki dan sam slušao jednog mog jako dobrog drugara Dragana Novkovića koji priča o fizici, o Tesli, o ne znam čemu. I on je provalio tu jednu stvar da bih mogao nešto više da uradiš od toga što se trenutno dešava čak i u tome, a i u muzici. Ti moraš na neke korene da se vratiš da bi shvatio šta su ti ljudi hteli i kako su to radili. Sviranje je u početku svakom gitaristi tehnika, koliko sam precizan, koliko ovo, koliko ono, a u stvari nije, na kraju se ispostavi da je to na neki način, u stvari kako kome opet, naravno, se ispostavi da sviranje je sviranje, znači na gitari ne postoji prag, na gitari ne postoji ovo, nego pričaš dok sviraš. Da. Znaš, velika stvar je igrati dok sviraš, znaš, ti moraš da si u tom nekom gruvu ili ritmu ili već kako god. Na gitari, kao i na svakom instrumentu, najlakše je to pisati, na bubnju postoji noga i doboš, a većina gitarista, meni je žao što, ali to su sa mlađim generacijama stvar što stvarno nisu imali prilike baš toliko ili se nisu toliko udubili u to da shvate da, kao što je James Brown rekao u jednom trenutku, pitao jednog tipa što je svirao sa njim, kao šta bre ti sviraš, svirao neki duvački instrument i on mu odsvira. I kao, pa brate, šta ti sviraš, znaš, kao i on mu opet odsvira. Onda pita basistu, šta ti sviraš? Kaže, sviram bubanj. Pita gitaristu, šta ti sviraš? Sviram bubanj. Kaže, brate, zašto ti ne sviraš bubanj? Jebo tonove. Znaš, groove je jako bitna stvar, a groove je u stvari igranje, ne znam kako da objasnim. Mlađim ljudima koji dolaze ovde pokušavam da objasnim da je groove klatno, ali nije kao klik tačan, nego koliko ide dole klatno, koliko gore, koliko igraš, koliko vrdaš. Jako je bitno igrati dok sviraš. Sjajno. Ako ne igraš, pa brate, nisam siguran da ti je lepo dok sviraš, eto to. Da, sjajno.
moram da se složim, bar iz svog iskustva, ali baš lijepo opisano. Posle Katarze, kojim tokom je išla tvoja karijera? Dugo si bio član Velikog prezira, koliko znam, i dalje si, ali isto tako... Trenutno nisam, spletom okolnosti, i drago mi je što se to tako sve dešava i što se sve na taj neki način desilo, zato što i zbog mog vremena i svega i moj kum, prvo kuma, onda i veliki prijatelj Kole, i u Beogradu, i ja mislim ne možemo mi toliko da provodimo vremena i zbog novca, i zbog nekih obaveza, i zbog svega ostalog zajedno, pa se to tako desilo što se desilo. A pre Velikog prezira sam svirao po meni grupi koja mi je onako napravila jedan veliki, na neki način, neko spoznanje, ajde tako da kažem, ne preokret, su Boje. Tu sam svirao sa ljudima koji su stariji od mene i ženski bend. Mislim, ajde, ženski bend. Kultne Boje. Tako je, a ja mogu da tvrdim da bar meni žene za bas gitarom i bubnjem su bolje nego bilo koji muškarac, ali za gitarom već malo teže. Wow, to je baš lijepo čuti. Lepo imati ženu u bendu da svira bas ili bubanj. Da, slažem se, apsolutno. Ali vidiš, nisam znao i to je velik propust s moje strane da si svirao bojama, ja obožavam boje. Da, pa zadnju ploču sam ja svirao, a da nije bilo Bebeca stvarno, koji je opet na neki način kao Kojina škola, pošto su se oni pre toga nešto sretali, snimali i sve ostalo, a da Koja nije slušao Hendrixa, sve to ne bi bilo tako. Interesantno. Koje je tvoje najveće iskušenje svih ovih godina svirajući u poznatim i jakim i iskrenim bendovima bez foliranja? Da li pamtiš koji je moment bio najteži za tebe lično ili za bend? Veruj mi da slabo šta pamtim, pogotovo loše stvari. Pa nema loših stvari, stvarno nema loših stvari, i te loše stvari koje su se dešavale, kao i za sve u životu, samo zato vreme postoji. Nama ljudima potrebno je malo strpljenja da bih video šta se u stvari dešavalo. U tom trenutku neka procena bilo čega mislim da nije baš ispravna potpuno. Da bi video nešto šta se dešava, ne možeš da budeš u tom krugu, moraš da budeš malo iznad toga da bi video šta se dešava, to vreme radi. Jasno. Zato mislim da je Bog nama postavio to da bi sve na dobro, samo malo strpljenja i zdravog razuma i biti dobar čovek koliko god možeš. Naravno, niko nije dobar, mislim da se ne lažemo. Apsolutno se slažem. Naravno, bilo je dosta prepreka svakako svakom muzičaru, naročito u tom periodu od kad si ti počeo pa nadalje. Ali evo, stvari se mijenjaju i nadam se na bolje. I molim te, pošto si dugo na sceni, pretpostavljam da si znao sve te ljude, ali kako se desila priča i tvoj spoj sa Party Breakersima, i molim te podijeli sa nama nešto o tome. Pa evo, reći ću vam, u tom trenutku svirao sam u Velikom preziru, ali su bile retke probe, sve ostalo što se dešavalo. Ovde je studio taj neki što sam pravio, stvari nije to studio, nego ja sam pravio uvek neku zabavu za drugari i sve, i na kraju je to tako ispalo. Sam svirao sa ćerkom, evo sad nešto radimo, treba da uradimo neko izdanje, samo da vidim šta će Bog dati od toga, pošto tu nikako da sve se dešava, ali ta prva od čega bi sve krenulo treba samo malo jasnije da mi bude. Ja sam mislio u tom trenutku da me Anton zove, pošto sam svirao sa ćerkom Ninom, ona svira bubanj. Ja sam mislio da me zove da sviramo kao predgrupa. To je bilo 30 godina Breakersa, no međutim on me pitao da radim se, da im pomognem kao da 5 pesama odsviram Breakers sa njima na tom koncertu. No međutim ja kad sam došao na probu, krenuli smo to da radimo i to je sve bilo super. Ja znaš ovu pesmu, moram biti iskren, nisam znao sve, ali imao sam toliko sreće u životu da me nešto naučilo da slušam i bilo mi je na neki način dovoljno, evo dakle ide pesma. Zato što nikad, recimo, nisam slušao te pesme i sad idu 2 strofe pa refren, pa ovo. Znaš, i onda bukvalno treba ti iskustvo, kao što svi kažu, treba ti 100, ne znam nija čega, da bi naučio i ekster da kucaš kako treba. I onda to kad prođeš, bukvalno bi je lepo da ti kažu, evo dakle ide i možeš sve da sviraš. Nije to apsolutan sluh ili nešto, nego samo taj neki osjećaj. Ako ne znaš gde, to je najbolja moguća stvar. To je Neil Young lepo rekao kad su ga pitali
za band, brate, kako ti sa Crazy Horse, brate, vidi kako oni sviraju, pa ovo, pa ono, ne znam šta, ma sa njima najbolje zvučim. Ali zašto bre sviraš s ovim gitaristom, bre, znaš kakav je, pa to je jedini čovek na bini kada stoji, kada ne treba da se svira, on stane. Znači, to ti je isto to, ako nešto ne znaš ili šta god, ako nisi siguran, staneš da bi uhvatio dalje, ali sve to mora nekako dobro da zvuči, to u stvari se desi iskustvom. Da, i to je, recimo, ti Party Breakers i to je sjajan primjer tog što si rekao sad. Pa desilo se to što je sam Bog hteo, ja stvarno nikad nisam ni razmišljao o tome, znaš, ili šta god. Ja nikad nisam se nikom na neki način nudio, ne samo bendovima, nego bilo čemu. Uglavnom su ljudi zvali, zato ja i ne pamtim te neke što si ti rekao na neki način, kao šta je loše, šta je ovo, šta je dobro. Da sam se ja pitao, ko zna, brate, šta bi bilo. Da, jasno. Sve od čovjeka do čovjeka. Kako će se nositi sa nekim stvarima i zanima me da li su Anton, Cane, Darko i ranije Miloš Velimir, a molim te, podsjeti me... Sad je Šomi veliki prijatelj, veliki brat, onako brižan čovek, onako dobar čovek. Kad sam ih gledao ranije, kad sam skidao te pesme od Breakersa sa nekih svirka, on je bio ćelav. Rekao, i kako opasan tip neki, znaš kad ih vidiš sve te ćelave ili ne znam šta. Da. Brate, duša od čoveka, jedan od najboljih ljudi koje sam upoznao u životu. I sa njim možeš, sa takvim ljudima, kad su takvi kakav jeste i on, možeš najviše da se šališ, možeš sve, znači nema tu neke, i kada, a uglavnom se svi trudimo, znači kada pričaš sa nekim, uvek je dobra namera i tebi drugi čovek kada nešto priča, uvek je dobra namera. Sad što mi to ne vidimo, pa ovo ono, pa nam je ne znam šta, bi ga napravio se nekad problem. A sa takvim ljudima nema toga. Jasno, pa zapravo to je bilo moje pitanje. Kako je, mislim, da li su bili teški za saradnju i kako sada posle dosta vremena funkcioniše na godišnjem nivou jedan veliki band kao Party Breakersi? Kako i koliko često imate probe, na primjer? I ujedno, ti si menadžer također, ako se ne varam? Nisam. Ja sam sve da li ide nekad preko menadžera, sve se na kraju završi sa Canetom i Bogu hvala što je tako, ali on najrazumniji što se svega toga tiče od nas. Mi verovatno pristajali na neke stvari ovakve, onakve, više ili manje. On je stvarno onako jedan principijalan, dobar tip, koji kao i svaki drugi čovek, može i da te nanervira najviše, možda ga voliš najviše, u stvari uvek ga voliš, naravno, da bi mogao sve da razumeš. Radi sve ono i Bog je dao to tako da se sklopi. Ja sam prvo pomislio, pošto smo i Anton i Can i ja duhovna čedola, sad patrijarha našeg brata Porfirija, da je možda Porfirija njima skrenuo u jednom trenutku, jer Anton je hteo da svira sa još jednim gitaristom. Meni je bilo taj neki, nije ni problem, nego nešto ono zbunjivanje, kao šta će vama bre, brate, druga gitara, bre, ovako zvuči sve strava, ne znam šta. Ali se ispostavilo da je dobro i za sve nas. Strava. Ali ne znači da te Porfirije možda nije molio. Ali mi rekao, ja sam ga pitao da li kao je Porfirije, možda mu rekao, zovi onog ludog Roberta, bre, tamo, znaš, ne znam, jer šta on mi rekao, nije, naravno. Strava. Ali svakako si multitasker i divim ti se. Možeš li malo da približiš proces stvaranja, ako mogu da pitam, sve ove privatne stvari jednog kultnog benda? Možeš naravno, ja mogu da ti kažem kako je kod nas, volio bi da ljudi vide sve tako, niko tu nije najbitniji i niko nije najmanje bitan, sve se to nekako desi, da li Anton dođe sa prvim riffom ili šta god da se desi, nema veze, pesma se sklapa na neki način sama od sebe. Znači, mi na neki način nismo ni vlasnici tih pesama, bar ja tako doživljavam, ne znam sad da ne pričam kako drugi se osjećaju, ali mislim da je isto to, nego sve ti je to na neki način kao da ti pada sa neba. U stvari želiš dobro, mislim, ako želiš nešto, da imaš neku nameru ili već nešto, pa da imaš neki povrat od toga ili to u Breakersima ne postoji, Bogu hvala, ili možda najmanje moguće postoji, pošto sumnja ljudska je uvek sumnja, ali najmanje vidim da to postoji i pesme same od sebe kreću. Da, jasno, to je što kažeš, sam dar od Boga ili jednostavno kako smo stvoreni, ali treba imati taj osjećaj. I to me baš interesovalo šta ćeš reći za taj proces vaš i potpuno... Naravno, ja bih rekao da najviše imaju zasluge Cane i Anton, zato što jeste tako na neki način. Evo što se meni desilo isto kako sam počeo što sam mi malo prepitao da sviram sa njima. Sećam se te moje i to mi se lepo urezalo u sećanju da
bukvalno par nedelja pre toga sam nešto shvatio. Pre toga je bilo kao, kako sviraš, s prezirom, pa ne dok se doznaš i sve to, pa vidi kako, pa ti si najbolji, ti si ovo, ti si ono. Ti ni ne vidiš da se u stvari gordiš na neki način. I onda mi se u jednom trenutku nešto desilo da sam shvatio kako bih voleo da neko svira kao ja. Ne kao ja, nego da ja to čujem. I onda recimo samo sve to, taj neki ego ili sve to nešto popusti. Ne bih ja mogao, kao što sam bio u preziru ili sam mislio da jesam ili šta, kao neki, nije dirigent, nego od dinamike do svega da ti nešto radiš. Svi to misle, ali tako sam ja mislio. Da. Ovde se desilo nešto da ti moraš da budeš funkcionalan u bendu, da pomažeš bendu, znaš. A posle se s prezirom isto to kako sam nastavio da sviram u tom periodu, isto to dešavalo. Ista stvar viđena na drugi način. Jasno. I sve bolje tako. Da, apsolutno. Ako mogu da pitam, koji koncerti, klubske svirke ili festivali su ti ostali u sjećanju, pa može i jedan nastup, na primjer? Iako je ponekad teško izabrati, ali sam jako radoznao. Evo što mi prvo pada na pamet, svi su dobri i sve je super, ali jedan ne znam zašto mi je ostao zadnji koncert Boja kad smo svirali. Stvarno ne znam zašto, šta se desilo tu u tom trenutku. Sad bi ja mogu tu da filozofiram ili da razmišljam šta. Ne, to je ostalo nešto što je... ne znam stvarno zašto. Aha, a koja je godina i gdje je to bilo? Novi Sad? Ne, to je bilo u Nišu, ja mislim da je to 98. godina bila. Malo posle toga sam... Rodilo se dete, živjeli smo u Vrbasu, probe su bile svaki dan, ja sam radio tada u jednoj firmi u Novom Sadu, u nekoj špediciji, pošto je teško bilo preživeti od muzike, pa se putovalo, ostajalo duže i onda sam u jednom trenutku shvatio da je možda pametnije da jebi ga, da mi ne uzima toliko vremena. Da, jasno. Dosta vremena je prošlo od vremena pre interneta i često se pitam šta se desilo sa svim onim bendovima kao što su Klinički mrtav, Wild Pigs and Horses, Glube kučke, Džukele, Overdose, Sherilyn Fenn, Svarog, The Pacers. Ali ti vjerovatno znaš za mnoge koje nisam ni sam ispratio. Da li znaš da li je neki od ovih bendova uradio nešto od 90-ih? Za Instant Karmu znam i da li misliš da smo sa muzikom otišli 2 koraka naprijed, korak nazad ili imaš drugačiju perspektivu na istoriju naše muzike od kad si počeo na ovamo? Pa vidi, sad ne znam ništa ni kako da ti to odgovorim. To što se dešavalo u našoj muzici i ranije i sada, ljudi se trude i sve, ali tu, sad bi bilo ono kao pričava, nema medijskog prostora, nema ovog, nema onog, ali postoji internet, pa sad ljudi tu mogu nešto da nađu, da vide da li im se sviđa ili ne, ali opet, pored tog interneta, mi nekako živimo neki svet koji nam nešto diktira, pa onda na internetu to tražimo. Mislim da nije slučajno ni ovaj turbo folko, narodnjaci, ali ne narodna muzika, pošto je ona, ajde da kažeš i lepa, mada ja to, čim ima taj neki prizvuk, to je meni malo teško da slušam. Došlo je do toga da je došlo do nekog tržišta, onda su se i mediji i sve te neke stvari su se prilagođavale tome, u stvari novcu. Pre toga je bilo da je televizija ili već radio ili šta god bila nekako da te, pa ne mogu da kažem obrazuje, ali da postoji nešto da te gura na tu stranu, znaš. Mediji prosto što zauzeli Kokoja, što je rekao, političari su postali estradne zvezde, to je stvarno loše za svaki narod. Ne može čovek koji je na taj način, u politici nema ničeg duhovnog, to je nekako sve onako prizemno i neki interes, a u muzici je nešto drugo, makar ja mislim tako u rock'n'rollu. Sad kad je to postalo u muzici, kad se desilo to da ljudi ne mogu da emituju program ako nemaju para da plate od struje do ne znam nije čega, onda su morali malo se prilagode ovom, a jebi ga, onda je narod takav kakav je, išao linijom slabijeg otpora. Da, jasno. Jel može jedno potpitanje? Može, naravno. Da li si dalje u kontaktu sa ljudima iz Katarze, sa ljudima koji su sa nama i dalje, i sa bendovima kojima si svirao, sa ljudima iz Boja i tako? Pa nismo sad da se čujemo svaki dan kao ili već u nekom periodu kako god kao sa ljudima što sam trenutno,
ali kad ih god vidim, to je velika radost. Bebeca sam vidio sad na zadnjem koncertu Breakersa u Novom Sadu kad smo svirali, a i kad sam u Novom Sadu odem do njega, on ima tamo pa ima neku, kako to da zovem, oni sklapaju tamo neki nameštaj ili što je. Bebec inače vrhunski stolar. Kako to volim kad neko radi rukama sa drvetom. Volim i ja to, ali ne volim rad sa rukama u vezi mehanike, pošto otac pokojni i ja smo imali neke autobuse, ne volim prljave ruke, a sa drvetom pošto se teško opere, ali sa drvetom kad se radi od mirisa do svega, to je nešto jako lepo. Kako da ne, ja sam počeo i to baš u Vojvodini, u jednom selu pored Novog Sada, na Čeneju, Čenej se zove to selo. I znam to, da. Jedan bubnjar iz Velikog Prezira je sa Čeneja. Stvarno? Da, Singer mu je nadimak. Čuo sam za njega, nisam znao to, strava. Htio sam ti kažem da sam tu naučio osnove duboreza, eto, koliko, i tu sam shvatio, mislim, nisam tu shvatio, uvijek sam volio da radim sa drvetom i privlačilo me da gledao sam ljude, volio sam da gledam ljude koji znaju da rade sa drvetom, ali tu sam počeo i naučio sam neke osnove i eto, nadam se da ću nastaviti, ali... Da, evo vidiš u ovom studiju ovde, kad mi je otac umro, onda se desi kao i svima, to je svima preporuka, evo moja, kad vam se god nešto teško dešava, trošite se fizički, znači od trčanja do sklekova, a mi smo ovde radili studio i onda sam prvi put sam, znači sve sam sa njim radio, prvi put sam napravio pregradni zid, koji mi je bilo nezamislivo sam da uradiš, ali kad uradiš jako je brzo i samo je problem naterati se i onda kad uradiš kao jebote, vidi ovo, znao sam ovo da uradim, znaš. Da. Ne možeš da vjeruješ da si to ti. Tako je, a ništa nije teško, stvarno. Teško je samo taj prvi pokret da kreneš nešto. Kako je došlo do toga da napraviš studio? Evo, danas imaš i to, čak većina opreme je, da kažem, ajde analogna, to je pravo po meni bogatstvo u današnje vrijeme digitalno, da neko posjeduje i to si posle očeve smrti sam napravio. Stvar u analognoj opremi jeste da ona drugačije, meni bolje kao zvuči i sve, ali stvar u analognoj opremi je isto podjednako dobra kao i digitalnoj, samo treba naći šta je dobro iz ovoga, Recimo, postoji za Pro Tools neka mikseta Icon, ne mislim da se to tako zove, i to bukvalno sve možeš ti mišem da dobiješ da nemaš taj Icon. Taj Icon je nešto nenormalno skup, ali jedan moj prijatelj Dušan Ševarić, koji je po meni jedan od najboljih ovde naših producenata i sve ostalo radi u Studiju M, je sedao za tim Iconom. Kako si rekao, izvini, Dušan Ševarić? Dušan Ševarlić. Okay. On je snimio bas gitaru s Antonom kad smo radili ploču. Mi je pričao za taj Icon, pošto on ima puno tih dugmića i svega, da možeš u real time-u da radiš. Jer sa mišem dok ti dođeš do nečeg, do bilo čega, u stvari treba malo vremena. Zato bi bilo dobro da se digitalni mikseri izgledaju potpuno kao analogni i da možeš sve to u istom momentu da radiš. Jer ti dok klikneš, dok prebaciš, prođe vreme. Prođe trenutak. Jasno. Ode trenutak, da. Da te pitam nešto, ovo me interesuje isključivo kao gitaristu, da li ti se dešavalo, i ako jeste, da li ti se dešavalo puno puta da recimo, i da li smatraš, tipa, krene ti neka melodija, neka figura, nešto osmisliš u trenutku i zaboraviš je, i ja nekako gledam na to kao na, znaš, svaka zaboravljena dobra ideja, genijalnost, da ispadne glupost na kraju. Nemoj da žališ za tim, ali je dobro pošto imamo telefone i ja čak recimo kad mi se tako nešto desi ne snimim samo audio, pošto ceo rock'n'roll je 3 akorda recimo, znaš, ali da snimiš i video pošto se uvek sve drugačije svira. Uvek je tu neki moment koji ti nešto uradi da ta 3 akorda ne budu kao da su ta 3 akorda ili već kako god to da kažeš. Aha. Dobra je stvar imati taj telefon i tako zabeležiti, jer ja sam isto prvo beležio audio i onda ja znam da je to, ali to je ta neka ili nesigurnost ili već ne znam nija kako da kažem da nisi 100% ubeđen, tako da moraš drugačije da vidiš da si radio. Da. To se meni dešava stalno i mislim stalno. Dešava mi se i baš si mi pomogao sa tim što si mi sad rekao, jer vidiš,
To je zapravo Dobra toliko stvar je, jednostavno. Izvini. dobra stvar je, ne, izvini ti, što mi se desilo, u jednom trenutku sam počeo da sviram, baš Dušan Ševarlić je svirao sa grupom koja se zove Plavi Ptičić, i oni su svirali samo kavere 60-ih, što je meni muzika moje, nije mladosti da kažem, ali jeste mladosti. I desilo su mi se neke jako lepe stvari, pošto tu muziku slušam, a nisam baš previše je skidao toliko koliko sam hteo ili šta god. Ranije su pogotovo tu postale ploče, ne sad YouTube ili nešto, pa vidiš kako neko nešto svira. Ima i tu svega. Ali dešava se to da ti skineš pesmu, pošto su me zamolili drugari iz benda, Leki koji svira u Ateist Rapu, svira u obojenom programu gitaru, a u Ateist Rapu svira bas, svira u Ptičićima isto gitaru, nije mogao, imao je neki koncert. I kao da ga ja zamenim za neki, ne znam koliko, 15-ak pesama. I sad ajde, meni to super bre sve bilo, ja sad to kao skinem ja to i počnemo mi da sviramo zajedno i kao jebote, znaš, kao sad bolje čujem, ranije nisam čuo, to ti isto kao kad pevaš kao klinac nešto meseči na bato ili ne znam nija šta, utripuješ da si čuo to tako. Sad, pošto si malo stariji, ajde da ja čujem kako stvarno taj gitarista svira, ne ja na njegovom mestu, kako, razumeš, ili kako ja tripujem ili umišljam da on svira. I onda ti dođe, skineš do tona sve to. I onda opet nešto nije u redu. Onda shvatiš da moraš da se osjećaš kao on da bi... I to je velika lepota. To je velika lepota kada na neki način možda tripujem, možda ne, ali kada osetim kako je bilo lepo Kitričarstvu kad je odsvirao taj riff, kad je Pitalžan odsvirao taj riff, znaš. Da. Ne znam kada... Morate, ako svirate pesme, ja sam uvek za to da se skinu i pogotovo to da se skidaju iz originalnog tona, ne da bude kao narodnjak ili već kao neki drugi. Sad ja mogu odatle da otpevam, jer onda gitara i ceo bend ne zvuči isto. Ali to je samo stvar da bi provalio, šta treba i sa sobom da radiš kasnije, ništa drugo. Da, jasno. Baš je divno čuti to i ma znao sam ja, mislim, da ću dosta naučiti samo u sat vremena od tebe, ali eto. Evo vidiš šta mi se lepo desilo, recimo, u životu, što je isto meni na neki način neka potvrda samog sebe kako bi mogao nešto nekog da naučiš. Jer kad počneš da sviraš gitaru, ti za godinu dana možeš da sviraš sve te najbrže gitariste ako si uporan i sediš i sve ostalo. Ali, da sam hteo da kažem, vidiš kako misli lete. Desilo mi se u jednom trenutku da sam imao vremena i pre Breakersa i svega, da sam na Facebooku stavio, klinci, ko hoće, škola, gitare, tu kod mene, nije ni škola, nego sedimo, sviramo. I ja sam mislio da će se tu javiti neka deca iz osnovne škole koji ne znaju akorde, koji ne znaju ovo, koji ne znaju ono, znaš, nego da počneš da sviraš sa njima i da se zezaš. Međutim, došli su klinci iz srednje škole koji su, brote, nenormalni bili, kao brzina, ludilo sve. I šta ti sad možeš njima kao da objasniš i da pomogneš na to što bi ti hteo, bez obzira da li će oni poslušati ili ne, ili da li im je to prava stvar ili ne. Sam im zadavao to, džemujem uglavnom iz jednog akorda i govorio sam im, nemoj da mi sviraš, zadam im 4 tona i pričaj mi, hej, kako si, šta radiš, razumeš? Znači, to dizanje, bendovanje, sve, pričaj mi gitarom, nemoj da mi, razumeš. Dešavalo se u početku da ih to jako malo drži, jer pobedi kao i mene, naravno, u trenutku da ti pobegne misao pa ti kreneš nešto drugo, ali smo se vraćali na to 2-3 tona i s tim probaj da uradiš nešto. Ne čak ni da se promeni u džemu akord, jer to je još neka mogućnost koja ti daje olakšanje ili već ne znam nije šta, nego u tom jednom da bude ono što hoćeš da kažeš. U stvari što hoćeš da odsviraš na kraju. To se dešava baš bukvalno sa svime, znaš. Evo neki motor prolazi, ne znam da li se čuje. Meni su super ti zvukovi dok pričam, evo čuo si i od mene isto, po nešto, čuješ možda klince koji se deru iza zgrada i igraju se. To je super, to bi bilo dobro kad bi, kod nas je taj neki problem, mada ovde u Vrbasu pojavljuju se klinci, ima ljudi što sviraju, meni je jako drago kada deca od 15, 16, 17, 18 godina sviraju, jer dolaze ovde ljudi da sviraju koji imaju već kao 27, pa kao mladcima. Nisi, brate, u Arctic Monkeys je napravio s 19 godina album, to moraš u tim godinama već da... I ko sluša u stvari
koja je publika da bi svima nama bilo bolje. To ko mene može naterati osim ovako nešto, baš ono što voliš ili već tad odeš na neki koncert, znaš. A Da. oni su tu, oni se muvaju, znači treba oni su publika. Pa pogledajte publiku Beatlesa, Stonesa iz tog perioda, sve su to klinci. Da, jasno. Jako mi je drago što si to istakao, i kako si prelomio da zapravo ne budeš bubnjar, nego da odeš na gitaru, mislim, znam da je bilo davno. Pa nisam ni, dešavalo se s vremena na vreme da treba da se svira bas, da se treba svira bubanj, da treba sve, ali kad savladaš na neki način, ne ni savladaš, nego u jednom periodu kada dođeš do toga, mora svako bubanj da zna da svira. Bubanj je jako bitna stvar da bi mogo da znaš i da sviraš. I to je ono što sam, mislim, malo pre rekao, da šta sviraš, sviram bubanj. Nije to samo, to je noga dobo što je, ali kod bubnja se to najviše oseti, kod gitare ti imaš tanke i debele žice, pa sve to isti, ti na neki način kada sviraš doboš na gitari treba da napravi to, da produži ili već napravi ton doboša da bude sa gitarom, jer ti si bend, ti nisi, nije gitara jedna žica ili žice, nego je drvo, nije ni magnet, nego sve zajedno. Tako i ceo bend mora da funkcioniše kao jedno telo. Ne mogu da kažem jedan čovek, nego kao jedno telo. Apsolutno. Da se sve te neke stvari sklope da bi to bilo dobro. Breakersi su stvarno, bez obzira što sviram sa njima, nešto najbolje što se desilo, jer tu se najviše to oseti. Antoni Cane su generacija 10 godina iza mene i oni su živeli to vreme kada se Prisli slušao, kada su sve te neke stvari bile bliže. Ja sad to već malo drugačije razumem, ali pokušavam da razumem preko njih, jer oni stvarno to najbolje moguće rade. Zaista ne mogu da se ne složim, definitivno, posle toliko vremena i toliko godina. Htio sam da te pitam... Kaži. Kaži, izvinim ti. Roberte, reci mi, šta za tebe predstavlja slobodno vrijeme i kako ga provodiš? Jo, brate, puno sam lenj, tako da slobodnog vremena ne bi trebao čovjek da ima. Čak i to, koliko god misliš, ovako ili onako, uvek treba biti na neki način zadovoljan sa sobom. Treba da shvatiš i da si dobar i da si loš. Nije to ništa strašno. Jer ako ne shvatiš, gde ćeš? Znaš, moraš da shvatiš, ti ne možeš da vidiš nešto što neki drugi čovjek priča ili radi ako nemaš u sebi. Znači, džabe on to možda prođe pored tebe kako god. Ako imaš u sebi, znači ti to možeš da, ajde to opet da kažem, da vidiš. Ali kako se odnosiš prema tome? Ako ti osuđuješ to i ako imaš neku nervozu i ako imaš neki bes ili već ne znam ni ja šta, nisi izlečen. A ako sam nekim mirom to nekako probaš da razumeš, znaš. Jer to opet se vraćamo na ono, ja mislim da nijedan čovjek nije loš, nego spletom okolnosti i ludila po sebi vidim to, svašta smo. I opet to nije strašno. Bogu hvala, postoji Bog. Gospod koji nam sve to nekako, samo da hoćemo nekako. Jako je meni teško i čudno da vidim ljude, ja nikad ne bih voleo recimo da mogu da se obogatim brzo. To sigurno ljudi polude, znaš, to se dešava od politike do svih tih nekih stvari koje ne može čovjek da stvari na neki način i onda to, da li ti traži više ili manje ili već ne znam ni ja šta stvara nemir. Žao mi je svih ljudi što se bave politikom, to je to najbolje bi bilo da, kako ja nekad vežbam sebe, gledam sve te neke stvari i onda gledam koliko sam se nanervirao, a gledam da me ne boli. Ali opet sam se nanervirao, znaš, najbolje bi bilo da ih ukinu s TV-a, znaš, da mi nemamo pojme, mi kad se pre ovih prvih izbora 90-ih su, ja nisam znao, brate, ko mi je predsjednik opštine, koga boli briga za to, radite posao i da nam bude dobro. Ali to je to što je koja rekao, nisu hteli da budu estradne zvezde, kada su budu rock'n'rolleri, kako da kažem, znaš. Da, i u suštini umjesto da služe narodu, na kraju je narod koji služio njima i to je... Jeste, znaš, ali nisu ni oni krivi, opet da tako na neki način gledamo, znaš, ceo život su napričali, pa verovatno i vama, znaš, meni isto čudno koliko mi znamo stvari o Crnoj Gori kao i vi o nama, ko je predsjednik, šta se tamo dešava, pa brate, zašto bi mi to znali, razumeš, neko oni, ali znamo zato što nije dobro, da je dobro ne bi mi to znali, znaš. Da, sjajno rečeno.
Ma brate, nek oni povuku i nek rade šta hoće, nek kradu, nek jebe mi se da izvine što moram tako da kažem. Slobodno. Brate, sklonite se bre da vas ne gledamo više bre. Ne može idol da bude detetu neko koji je na brzinu došao do para. Te neće bre u školu ići, te neće ništa uraditi bre. Da. Znaš. Naravno, apsolutno. I zato smo mi... Nego će ono kako liniju... A da, to sam ti rekao, znaš kako su nas učili sve vreme. Najlepši ste, najpametniji, najjači. Uglavnom i na tome je bio potencijal. Pa brate, lagali smo. Evo sad vidim. Radili su nam na gordosti, to si sjajno rekao. Pa jeste, nema veze da li naši ili ovi, oni, opet kažem, nisu oni krivi, nego mi sami što smo to dopustili, ali nek se sklone onda više ko što se pojavili, brate. Zaista... Znači, ja ne znam, ovi lažu, ja sad, bez obzira koju stranu, uvek neku stranu zauzimaš, nije dobro, bre, stvarno nije dobro. Ne može politika da se meša toliko u život koliko nam se meša. I ne mogu oni toliko da budu ispred svega, da bi to nama bila svima bitna stvar i kao merilo neko zdravog života ili već čega. Apsolutno se slažem, to je ono najbitnije zapravo što ljudi treba da shvate i hvala ti na tome što si tako pojasnio. Morate da se mirite, ne dajte, ja sam sad čuo isto kod vas, desilo se to, ne znam kako se sad s ove strane zovu za Milo, znam pošto je toliko godina bio tamo. Da. Pa s vremena na vreme sam i ja dok je bio Sloba, ono kao Milo je super, pa sad kad je ovo Milo je, ma brate, otkud ja znam o tome, brate, to nek oni između sebe reše više, brate, i ostave nas na miru, bre. Upravo to, ja osjećam to decenijama, ostavite me više na miru i ostavite me, tako je. Ono, stvarno, mislim, dajte prosto... Pa vidite se evo dešava ovde i kod nas, pričaju dosta o Kosovu i svemu tome. Ja sam bio ubeđenja, ja kao imam rešenja, ali ne verujem da je rešenje. Brate, dajte napravite ovu Srbiju tako bogatom da svaki čovjek ima 2000-3000 evra socijalu. Pa ko ne bi hteo da živi u Srbiji da sedi kod kuće ima 2-3000 evra? Da, apsolutno. Reci mi, molim te, minja li se išta što se tiče nataliteta u Vojvodini? Ne, katastrofa je. Bukvalno pre neki dan sam čuo od nekih mojih dragih prijatelji i dobrih ljudi, devojka svira violinu, a njen muž, preko njenog muža u stvari znam, radio svašta i hoće da se odseli u Nemačku. Mislim, to je katastrofa. To je stvarno tužno. To je katastrofa, jer svi ti neki, ne mora da bude, znaš kao ti gledaš da li je čovjek pametan ili da li je glup ili da li je dobar ili da li je, ne, to nema nikakve veze, bre, nego šta se tu dešava, brate. Ne samo mi da gledamo situaciju, to bi trebali svi nekako da vidimo. To što se trenutno priča ili to ne čak ni da nam ovo pričaju, a nešto drugo rade, nego iznad svega toga, to je onaj krug što sam ti spomenuo, moraš da vidiš zašto, a ne šta i kako. Da pređemo, evo, malo da mislim... Da, svašta smo... Ja osjećam da prilično slično i ti i ja nekako gledamo na to i... Ja mislim da nas puno ima ovakvih, samo što su ljudi nisu glupi, nego smo mi naivni. To što sam rekli da smo pametni, ne znači da smo glupi, nego smo stvarno naivni. Ali stvari u tome što stvarno na neki način pokušavam da vidim da i jedni, koja god da je strana, podelili su nas, prvo su nas cepali ovo, pa su nas podelili na ovo, pa što nas više kao usitne lakše, znaš. Sad ako je stvarno to namera, onda je zlo. Ali nekako, ja se nadam da nije namera, nego jebi ga tako mora. I ja. Reci mi, jel imaš afiniteta prema kuhinji? Šta znaš baš dobro da spremiš? Iz Vojvodine si, nema šanse da ne znaš da kuvaš. Pa ne znam baš nešto puno, nažalost nisam od ćaleta naučio gulaš da pravim, koji mi je govorio gulaš se pravi od prednjih nogu ili već kako se lupam sad već pravi. Znam ja da spremam na više načina pošto ih volim, eto to. Ali mogu bi verovatno, ali uvek se tu desi neki drugar koji to bolje zna i on pusti, brate, ja se ne petljam ono što, mislim, ako neko bolje zna, neko on to radi. Da, ja sam u Vojvodini naučio da pravim gulaš. Eto, i to čak dosta već u godinama, sa 31 godinu sam tek naučio da ga pravim, ali sam naučio u Vojvodini, što je zanimljivo. Recimo, meni se moguće da mi se dešava to da, nije mi hrana baš toliko bitna, pošto kad se dešavala ona korona ili sad kada se preslišavam, brate, što ima vezu i par dana ili nedelju dana na pasulju? Koga šiša, brate, to meni nije nešto toliko bitno. Da znaš, slažem se. Kaži mi, kad ćeš do Crne Gore i da se javiš obavezno,
Naravno da ću se javiti, ja volio bih danas da krenem, no međutim situacija je takva kakva jeste, od novca do nekih obaveza, što kreću probe, kreću svirke. Da. A i rekao sam ti malo pre kad smo pričali pre nego što si verovatno počeo da snimaš da nije ovakav splet okolnosti, ja bi se preselio. Majka je kupila sa tetkom stan u Budvi. To je neviđeno, znaš, to je takav vazduh. Meštani su super. Znaš, to su ljudi koji žive tamo, da, bez obzira opet na sad da tu srećeš ti politički one koga šiša, znaš, ali dobri ljudi, brate, znaš. Pa to sjajno si rekao, ima dobrih ljudi, ima ih i nema ih malo, ali su raštrkani nekako. I to je ono jeste, i to je to ono što nas dele, čak i unutar nečega pa opet, da, znaš. U svemu. Mi smo krivi, mi ne treba samo da obraćamo, pa meni to super star Stade rekao jednom, a čak i, znaš, Porfirije mi rekao, pusti, ja ga nisam razumeo šta mi priča, a stara Stadi mi rekao kad sam bio kod njega, pred od mene je bio neki monak koji mu je nešto pričao, silom prilika smo svi tu pa čuješ, sad nije ti da hoćeš da slušaš, svako mi od nas rekao, sine, pusti, proći će. To je to, budi strpljiv vreme, pa vidi to što se čini da je zlo, zašto je dobro, iako je zlo, mislim, mi moramo prepoznati da li je nešto crno ili belo, da ne kažem dobro ili zlo. Pa evo vidiš šta nas uče na ceo život, kao plaši se Boga, zapovesti Božije, pa to nije moj Bog. 10 Božjih zapovesti nisu zapovesti, nego su uputstva za život. Ako ti grešiš kao svaki od nas, već ti je to neki problem, onda su zapovesti. Jasno, fantastično objašnjeno. Da li ćete svirati skorije u Crnoj Gori, da li znaš? Nemam ni jedan datum, a volio bih da bude što više. Pošto u Crnoj Gori, veruj mi, od svugde gde sviramo smo jako lepo dočekani. Čak ne mogu da ti objasnim i od nekih ljudi koji su, recimo, u Splitu Torcida obožava nas. Oni nemaju problem nikakav, bez obzira ta neka nacionalna što imaju oni. Ja vidim i kod nas i kod njih, razumeš, ali nemaju taj problem, jer nekako Breakersi su stvarno uspeli to nekako da pokažu da su van nacionalno i da je to neka istina i ono što čovek priča iz sebe, pa tako svaki čovek, čak i crnac, može to da prepozna, da razume srpski, crnogorski, hrvatski, kako god. Da, apsolutno. I sjećam se onog koncerta, ja mislim da je to prvi rock'n'roll band koji je svirao posle onih nemilih događaja i rata. Ako se ne varam. Da, ja nisam tada svirao sa njima, a mislim da su mi spomenuli da li je tada ili koncert posle toga bila najveća bakljada koju je ikad Torcida napravila. Znam se koliko je to meni čudno, kad ti sretneš te ljude i vidiš da su, vidiš kao i kod nas, znaš, mi ne treba da pričamo o njima i oni ne trebaju o nama, nego mi treba o našim lošim stvarima da pričamo. Znaš, ne možemo mi da promenimo drugog, možemo sebe ili nekog svog, koliko, više nego nekog drugog. Jasno. Znaš, to da se mi manemo, vidi, znaš kao, vidi šta su nam uradili, a onda mi to, znaš, pa vidi ovo, pa vidi, uvek su nema tu neke promene dok se ne desi onako kako treba. Pa da te pitam jedno potpitanje, pošto, pretpostavljam da si dosta, mislim, kako to da kažem, ne razmišljao, ali imao si neko životno iskustvo koje te navelo sigurno da imaš neki stav o tome i osjećaj. Da li recimo možeš da stvaraš dobru muziku ako nemir vlada tobom ili sve leži u nekom smirenju i čak ljubav dolazi odatle? Pa, i u tom trenutku može, jer opet je ono što u tom trenutku što ti se čini da je ovako ili onako, pa meni u stvari bar često spomenu kao, sad kad vi napravite ploču, pa to će svi da slušaju, pa će sve da se promeni. Ne, ja mislim da je to uzajamno, jer kad narod bude počeo da sluša Breakerse, shvatit ćemo da je bolje. Što više naroda, ili ne Breakerse, nego taj neki način. Jer jedino u rock'n'rollu još uvek nekako najviše se oseti taj bunt na neki način. Da bi ti hteo nešto da promeniš, da shvatiš da nešto nije u redu. Eto to. Da, sjajno. Želio sam i ranije, ali pravo je vrijeme da te pitam koliko ti je, mislim, evo ovo je neki sastavni dio pređašnjeg pitanja, koliko ti je mir važan u životu i da li provodiš koliko vremena sam, da ne kažem u samoći, ali sam sa sobom? Svaki put kad se setim toga mi je najbitniji.
ali toliko stvari ti remeti da se ne setiš toga. Znači, stvar kad bi se setio svaki put kad izlaziš, pogotovo ajde kod vas nije tako hladno, ne znam, baš za Podgoricu ili za more, kad izlaziš napolje na bilo koji minus, samo se seti, nemoj da čuvaš i da se grčiš pa kao čuvam toplotu koju sam iznao iz sobe ili iz kuće, nego pusti se 10 sekundi, diši i shvatit ćeš da nije hladno. A svaki put mi je tako kad se setim toga. Kad se ne setim, smrzavam se. Kako lijepo rečeno, sjajno. Da li možeš da nam otkriješ možda, imaš li neke projekte u planu? Rekao si mi da sviraš sa ćerkom Ninom i osim Party Breakersa, da li imaš nešto u planu možda u nekom narednom periodu ili... Nemam, jer sa Breakersima je stvarno sve ono što bi trebalo da se desi, što me ispunjava u vezi muzike, ne samo u vezi muzike, nego i koliko pokušavam da shvatim život. Ali sa ćerkom je super to što se desilo. Konkurisao sam prošle godine, nešto Soko je davo neki novac ili nešto za neke projekte. Ja sam shvatio kako više mogu da se družim sa njom. I setio sam se tog perioda kad smo svirali, da smo se tad najviše družili, normalno i svađate se kao i svi normalni, kao band, kao bez obzira otac, ćerka i sve ostalo, naravno, ali je super, a pogotovo žensko svira bubanj. To je nenormalno. Mi ne možemo da sviramo, tehnički oni nisu, ili nisam baš čuo toliko njih da dobace kao muškarci što mogu da dobace, ali to za muziku stvarno nije bitno. Žene kada sednu za bubanj, on stvarno kao i Crnac što drugačije čuje. Evo za Ševarića samo da spomenem, to je jedna od stvari koje su mi napravile prekretnicu u tome, da ti sve vreme to radiš, ali dok ti neko ne kaže, nisi svestan toga. I kao što mi ćerka rekla, kao kad je završavala osnovnu muzičku školu, svirala je klavir i Nino, zašto ne vežbaš, imaš za nedelju dana kao taj završni ispit ili nešto, kaže, tata vežbam, pa kako vežbaš, ne čujem te, kaže, vežbam u glavi. To sam i ja shvatio da je to jako bitno. A druga stvar je, Dušan Ševarić mi je otkrio, nešto sam ga pitao u vezi, pošto on išao na neki fakultet tamo u Beogradu, da li mu je bilo to potrebno zbog škole, da bi u studiju mogao da radi to što radi, pa je morao da završi ili da je nešto naučio i šta. I sad, pored sve te priče, rekao mi je jednu jako lepu stvar, zašto crnci pevaju tako kao što pevaju? I onda mi je objasnio, postoji prirodna i klavirska skala. Klavirska skala je kako svirate na klaviru ove tonove. A prirodna skala, recimo, to može da se shvati na svakom instrumentu koji ima flažulet. Znači ti na E žici najdeblje možeš da nađeš flažulet koji je D ton. I on nije kao što pritisneš tačno, nego je malo niši. To je ono što čujemo u bluzu, što čujemo u crnačkom pevanju. A nije falš. Wow. Mislim, to će ti pokazati ako sviraš gitaru, pošto su to, bolje tako neke stvari da ti pokažem šta je na mene uticalo, nego sad je vidi ovo se ovako svira. To otvori neki put u glavi koji imaš, ali tu ti je, pa kao i sve u životu, tu ti je, ali nikako da prebaciš. I onda to otvori ludilo. Stvarno bi mi bilo veliko zadovoljstvo da mi pokažeš uživo i jedva čekam. To je super, ovde ljudi koji dođu da snimaju, pogotovo mlađi. Recimo gledaš kod mlađih ljudi kada snimaju bubanj i bas, pa snimaju odjednom. Pa ne mogu da se pohvataju mlađi, znaš, kao da li nedovoljno sviraju ili već ne znam šta. I onda se setiš kao, klimajte glavom zajedno u ritmu. I onda nema šanse da ispadne. Gitaristi je recimo lepa stvar reći, pogotovo sad postoji kompjuter pa možeš da snimaš iz 5 puta 10 koliko god hoćeš, dok god svira i gleda u vrat gitare ne svira. To mi se žalo više puta, pogledam ga vidim gleda kao, makni pogled za gitare. Čim makne pogled gitare počne da svira, brate, sluša, nije gitara gledanje. Sjajna škola, stvarno, toliko toga. I to je dobro što svaki put kada dođu opet u studio sve bolje i bolje sviraju. Bar meni, to ti kažem, to ja sad sve opričam, nemojte da me shvatite da je ovo nešto univerzalno, ne znam. Ovo je bukvalno moje mišljenje i ono kako ja mislim da je dobro. Sad, da li je to tako? Ja bih se složio sa tobom, ali eto što kažeš, skromno moje mišljenje. Da te pitam, šta voliš da slušaš ovih dana? Šta se sluša privatno, ako nije tajna? Pa ne znam, trenutno ovih dana, kao i obično, Stonese najviše slušam. Kad sam bio klinac, bilo je tu uvek trka Beatles i Stonesi.
Mada treba doći do toga da su jedni i drugi neviđeno dobri, ali Stonesi su nekako ipak, vidiš koliko je već i godina sviraju i sve to, mislim, ko bolje svira gitaru od Keith Richardsa? Znaš, možda ima bolju tehniku ili šta god, ali ko bolje svira trenutno gitaru od njega, znaš? To je toliko, to je njegova ta fora kao pedalboard efekt i sve kaže, ja volim da stojim sa obe noge na bini. Možda to mator sam pašt, znaš, ne znam sad već šta, ali ja sam ga tako razumeo. Mislim, to je prva stvar. Prva stvar je to, znaš, kad je napravljena električna gitara i kad je napravljeno pojačalo, ti nisi imao efekte, ti si morao u svakom trenutku, ako sviraš solo ili ako sviraš ovo ili sviraš ono, da se čuješ koliko treba. Gitara se ne svira tako da udaraš uvek na istom mestu, znaš, pa ovo, pa već ono, nego zašto postoje potenciometri na gitaru? Većina ovih mlađih ljudi uopšte ih ne koriste. Ja bih to izbacio zato što onda kvare ton. Znači, bilo gde signal prođe, gde postoji neka prepreka, makar i potenciometar koji je potpuno otvoren, pravi problem. Efekte koje, kad uzmem mislim, pošto treba za nešto, kada kupujem efekat ili bilo šta, uključim gitaru preko efekta, ne palim ga. Probam kako se zove, a znam kako zvuči, isključim iz njega, znači bez paljenja efekta i ubodeš u pojačalo. Ako drugačije zvuči, nije dobar efekt. Znači, osnovni ton mora da bude dobar. Ti sve što dodaješ treba da bude bolje, a ne da ti nešto oduzme, da bi ti napravio ono staro, pa da ti ovo u jedno... Šta uradiš kad sviraš solo, zgaziš neku pedalu i sviraš je 10 sekundi ili 15, razumeš? A, brate, pesma traje koliko traje. Ti kvariš ceo zvuk ovoga ranije da bi dobio tih 10 sekundi, znaš, ili znam već šta. Sjajno, apsolutno. Vrijedno za promisliti i naučiti na kraju krajeva. Treba makar to probati, pa vratiti se opet na staro. Znaš, ne znam kako bih mlađim ljudima to objasnio. Znaš, treba probati da znaš da postoji to. Znači, pravi se zvuk gitare takav da kad odvrneš potenciometar do kraja, da tu može solo da izađe kako treba, kad ga smanjiš da bude clean. Meni je lepši clean kada je na drive-u, pa kada tako pojačalo namešteno, pa kada na potenciometru smanjim, tiše udaraš gitaru, ruka ide desna više prema vratu, mekši ton. Ja uglavnom sviram i na zadnjem magnetu, baš sve to da dobijem. Ako hoću kao da dobijem zvuk kao na prednjem magnetu, pomeriš ruku desno. U levu, stvari, da, kad gledaš od gore. Da, prema vratu, sjajno. Moraš da osjetiš. Jedno vreme mene držalo kao sad najjače od gore, samo pa onda ne znam nije šta. U stvari, sve je legalno, sve je moguće, samo da se sve to na kraju prođe ceo krug, pa onda malo iznad kruga, pa onda vidiš šta hoćeš, šta nećeš. Da, apsolutno, jasno. Da li imaš možda neku preporuku od nekih novih domaćih izdanja i tako možda bendova i eventualno nekog kluba koji bi preporučio onako bilo gdje? Pa ne znam, sad bilo šta da spomenem bi bilo onako možda i bezobrazno ili ne znam šta. Ima dosta mladih, ja slabo šta pratim, uglavnom pratim kad mi neko nešto donese ili kad ovde neko nešto snimi, ali pa ne znam, znaš šta je stvar, dosta ljudi i bendova liči jedno na drugo ili već šta, i u pitanju je po meni, mislim da je najveći problem napraviti pesmu, jer ti moraš da napraviš pesmu, ja nemam ništa protiv Daft Punka, Gorillaz i svih tih stvari, ali imam protiv Lady Gaga ili, to bih nazvao narodnjacima, ne Dolly Parton, znaš. Pa zaista je tako, znaš. Da, slažem se. A jel ima neki klub da održava rock'n'roll? Ja sam recimo volio kad god bih otišao na Exit, išao sam na one prve dok je još to, ajde da kažem, po mom nekom ukusu valjalo. Onaj Dublin u Tvrđavi, znaš onu... Da, znam, ja tamo, mislim, nisam davno ni bio, ni već šta, ali problem kod većine klubova je ovde, kao i kod svega što su došli ljudi koji razmišljaju tako da im je bitno koliko su to veče zaradili, znaš, a ne na godinu dana doveo sam te i te bendove, pa zbog tih bendova ljudi dolaze u lokal. To su stvari, ja sam se zezao jedno vreme kafanjerosi, znaš, oni nemaju pojma o čemu mi pričamo.
Pa tako onda i dolazi do toga da se manje svira ili već jako čudna stvar, sad je kao malo bolje, ali nije toliko da ljudi koji su deca, koji su ranije svirala gitaru, pa kao sviraju s bendovima, pa sviraju po lokalima, brate, ne može žice da kupi, razumeš, a roditelji nemaju para pa se odustaje od svirama. Mislim, užas su se tu stvari dešavale. Ja sam za to da bi trebali nekako da budemo principijalni. To su mi pričali prijatelji, mislim da mi je to baš Stane spomenuo, razliku između smaka i U-grupe. U-grupa nikad nije dala na sebi, nikad nije svirala, to i breakersi rade, ako ne poznaješ čoveka ili nešto, nije u pitanju novac, nego je princip da ne svira se. Ti objasni ljudima zašto se ne svira. Znaš, ako se ne plati ili nešto. Smak je to radio i kao da je naučio te, da kažem, kafanjero se da se tako ponašaju prema ljudima. Kao vidjet ćemo se na 3. ročištu. Super, brate. Da. Nevjerovatno, sjajno objašnjeno. Bilo bi super, ali ne daju nam da mi držimo te neke lokale ili kafane, pošto ti čim počeš tu nešto da zarađuješ, pogotovo ovde kod nas upadne ti neko pa da traži ovo ili ono. Znaš, već to mi je jako poznato ovdje isto. Ali je jako zanimljiva stvar kod svih tih ljudi koji se bave tako nekim nezgodnim poslovima, ajde tako da nazovem, gotive nas koji su u rock'n'rollu. Znaš, oni se ne bave tim poslom, evo i to, pošto puno ljudi srećeš i poznaješ, znaš, pa Bogu hvala, stvarno, to je ta neka moja privilegija, sviranje i ovim bendovima i u životu, da sam puno ljudi upoznao koji su takvi, znaš, i oni isto doživljavaju da postoji neki problem, ali se bore na drugi način, znaš. Aha. Sad evo da ti kažem jednu stvar koja je ovako malo, iseci ako hoćeš. Super je dok su Crnogorci držali kriminal ovde. Bilo je poštenije, brate. Veruj mi. Kako je to zanimljivo. Nemaš problem s tim ljudima. Znaš, ja kad odem u Nikšić, pogleda me čovjek popreko, znaš, ja mu kažem, ajde dođi sedi sa mnom, popiješ piće. To je do jaja, razumeš? Odmah znaš na čemu si, odmah ne volim te, kurac pao, ne znaš sve. Da. Sjajno. Ne volim kad neko uvija nešto. Mislim i ja uvijam, kao i svi, znaš, ali nadam se dobro što prepoznati kod sebe to što sam ti rekao, biti dobar i loš, ali je stvar, neću da budem loš, to je samo stvar. Opet kako god to izgledalo drugom. Osvješćenje, samo svijest. Tako je. Znaš šta sam ti da te pitam? Da li dosta ljudi dolazi, snimaš li dosta drugih muzičara ovih dana i uopšte, mislim? Pa, znaš šta, većina ljudi ovde koja je dolazila su mi uglavnom prijatelji ili preko prijatelja neko dođe, jer studio je ovde gore u kući gde ja živim, pa nekad je nezgodno da ti neko dođe koga ne znaš. Ali do sad se sve tako dešavalo da svi ti koji su dolazili su bili kao preporuka ili već ne znam nije šta, kao super su i bez obzira na to, retko se dešavalo, ali to da ne zovu ljudi, ali su dešavalo sve da je okej. Znaš, super je bilo s Kojom raditi ovde, Koja je neviđen tip, to je stvarno, znaš, mi pokušavamo da sviramo Hendrixa, poslušaj Koju, brate, to je moguće što on ima malo one krvi, znaš, mi to ne čujemo. Čim ne čuješ, ne možeš da odsviraš. Da, sjajno. Neverovatno, on drži jedan ton, brate, i ti ne možeš da veruješ, sad sam se mi naježio, brate, ne možeš da veruješ, to je totalno ludilo, jer to je stvar kod sviranja, da li uživaš da izvineš, kurčiš i viđu mene, kako bi mi rekli, znači čak i ovde u Vrbasu, ili ali je lepo, znaš. Da. Stvarno je poseban, mislim, malo je reći za Koju. Koja je neviđen tip, neviđeno, znaš, naravno čovjek sa svim problemima kao i mi, znaš, ali jebi ga. Jasno. Šta bi poručio slušateljkama i slušalcima radija Tajne Balkana? Ajde da ovakav budem onda. Ne dajte, braću jedni broj na druge, to sve što nam rade je stvarno sranje, moramo da nekako budemo malo iznad toga. Ako budemo nešto radili ovako kao do sada, najbolje. Mora nešto da se desi, da mi to sami promenimo prvo sebe, pa onda ćemo sve ostalo. Apsolutno slažem i početi od sebe prije svega.
Pa Da. ne možeš ti nikog drugog promeniti, jer ti kad nešto drugo pričaš, verovatno ga utvrđuješ u njegovoj stvari, razumeš? I Aha. onda to opet, kako to ispadne na kraju. To je, kažem, reči su jako nezgodne. Treba razumeti šta je čovek hteo da kaže i zašto, a ne kako je rekao. Aha, sjajno rečeno. Krenite uvek od toga da, bez obzira da li ste u pravu ili ne, da čovek nema lošu nameru. Da, Onda ćete razumeti i to kakva god da je ta namera. jasno. Roberti, hvala ti na ovom iscrpnom razgovoru. Jedno čekam sledeći i mnogo sam Ajde, daj naučio Bože samo da ti- ovih sat vremena. Ajde, daj Bože da se vidimo u Crnoj Gori, da što pre dođem, pa da se tamo lepo ispričamo kod ljudi. Ja se nadam da će Bog. Ja se nadam da ćemo se što prije vidjeti. Svakako onaj dogovor što smo pričali ranije stoji. Jeste, pozdravite tamo isto ove što organizuju Zabijelo i sve. Sjajni ljudi, Janko je neviđen tip, takav entuzijasta. Ja sam posle čuo da je to neka, vidiš sad, opet pričamo o tim stranama, da je ovo, nije bre, rock'n'roll strana, brate, nema. Jeste. Brate. To je Podržimo takve ljude, bez obzira šta god mislio sam čovek o svemu tome. Jasno. Zabilo je super stvar, vi ste napravili tamo, brate, ljudi su kupili taj stadion, sad ti što su navijači ili već ne znam nijako i napravili rock'n'roll koncert. Pa ljudi, nema ništa bolje. I na taj rock'n'roll koncert su došli svi. Da. I niko nije imao problem nikakav. Da, stvarno je vjerovatno. Hvala ti na tome. Podržite Zabijelo, eto to i pozdravite Janka. Hoću, drago mi je što si to pomenuo. Hvala ti puno i čujemo se ubrzo. Važi, brate, sve najbolje i pozdrav se.